Evo nas posle maturanata ponovo sa vama. Danas ćemo ovdje da pričamo i o muzici. A kada je muzika u tom njenom najboljem obliku u pitanju, mora da bude gost muzički urednik Granda. U pitanju je Angie Mavrić. Angie, dobro mi došao. Hvala, bolje te našao. Jana, ti ne ljutiš se. Dobar dan svima. Takva funkcija, Jana, ti ne ljutiš se. Naravno, kako da, što bi se ljutio. Ti si dugogodišnji kompozitor. Ti voliš da kažeš aranžer, harmonikaš. Harmonikaš je titula, to su me naučili. Tako je. Da to nije mala stvar. To je velika stvar. To je velika stvar. I zanima me sada kao muzički urednik Granda, šta je konkretno tvoj posao? Pa moj posao je da preslušavamo tako pesme, da skrenemo pažnju na neke detalje te tipa, ako je tehnički snimak malo neispravan, pa da se malo dotera. Ali uglavnom sve ovo što izdajemo, mislim, malo ima i previše pesama, da budemo iskreni. Ali sve što se radi, uglavnom je sve dobro. Kad kažeš ima previše pesama, da li je to uslov da ispliva ono što je najbolje? Da konkurencija bude jaka? Dobra pesma uvijek nađe pravi put. To je po meni, evo malo pre smo imali priliku slušamo ti i ja nešto novo što se sprema. Jednu crnu kafu i kroasan vruć. Tako je. I baš mi drago kako si tvoja reakcija prva na prve taktove pesme, tako da mislim da dobra pesma uvijek nađe pravi put do slušalca. A da li pevače hoće tebe da konsultuju konkretno? Što ste u prijateljskim relacijama, što kao muzičkog urednika Grand produkcije? Čisto da ti kažu, ajde poslušaj da vidim kako ti se čini. Jer javno mnjenje su svi oko nas, ili tako? Uglavnom, da. Jer svi koji su moji saradnici, pevači, mislim, svi znaju vrlo dobro kako ja pristupam celom tom poslu. Znači, kad radimo, radimo. Znači, kad smo u kafani, što bi se rekla, onda smo u kafani. Ali što se tiče pesama i što se tiče produkcije i svega, ja tu ne prepuštam nikad slučaju, niti bilo šta, nego stvarno se trudim da to uradim kako treba i svi su zadovoljni i stvarno velika mi je zadovoljstvo i čast što su pesme koje ja radim, naravno i sa Peđom Jedenicom, u kombinaciji... Muzička radionica. Da, muzička radionica. Stvarno imamo ozbiljne i snimke i pesme. Ono što mi je interesantno jeste da iz godine u godinu imamo Zvezde Granda, imamo finaliste Zvezde Granda, imamo povratnike Zvezde Granda. Znači imamo jedan širok spektar mladih, talentovanih ljudi, a sad smo odnedavno priključili i Nikad nije kasno izvođače, znači koji su u jednoj drugoj etapi života. Sad me zanima kakve pesme ti njima preporučuješ budući su različiti senzibiliteti. Tačnije, da li treba se pogodi, ne mogu pevam ja isto što i neko, ne znam, od 15 godina, ili možda i mogu, ako je moj senzibilitet tako vrcav, blesavi, ne znam kako bi to opisala, ali znaš šta te pitam. Svako vreme ima svoje neke junake i mislim, ne može da peva sad neko 45-50 godina neke pesme koje leže, recimo, Milici Pavlović, koje može da iznese svojom igrom i pevanjem. Tako da, mislim, i oni su... Mora sve da se obuhvate. Tako, oni ozbiljnije pristupaju, drugačije. Mislim, svako, ja znam i od ovih klinaca, kad Peđa i ja napravimo, pa bilo je dosta ubeđivanja. Mislim, pričao sam 100 puta za pesme i dođeš mi u san i imam ljubav kome da je dan koliko su stajale pesme, mislim, pa nisu imali... Jel pomene neko danas, pa kaže, javi da sam uzao onu pesmu? Kako ne, pa to je 100 puta... Čoveče, pa kakav je ono... 100 puta mi se to dešavalo, kaže, e, kad si mi nudi, ono, nisam trebao... Trebao sam da uzem pesmu, kažem, pa šta ja da radim? Taknuto, maknuto, nema dalje. Pa, mislim, to je... Ali kad su Zvezda Granda u pitanju, u kojoj etapi muzičkoj se opasulja i shvate da moraju da imaju dobru pesmu? Jer u principu dok imaš vetar u leđa sve fino vozi, dok Grand produkcija to onako stoji iza njih. Oni dosta imaju sreće da se tako izrazim, što stvarno Grand produkcija misli o njima i čuva ih. Mislim, oni su zaštećeni ko beli medvedi, što bi se, mislim, ja pričam iskreno. Jer nisu osetili ono pravu kafanu i, mislim, oni su direktno iz takmičenja ušli u klubove gde imaju svoje vozače, menadžere koji ih voze, koji brinu o njima, a njihovo je samo da uzmu mikrofon. Elitistički jedan pristup onako fini, da. Tako da, mislim, oni tek kasnije kad malo... E, taj moment kasnije kad se zapravo opasulja i shvate šta je samostalna karijera. Ali eto, mislim, moram da napomenem, evo Darko Lazić koliko godina je već u Grandu, on još uvijek nije izdao album. Što znači da radi odlično, znači, mislim, i nema tu potrebu, mislim, po meni treba da uradi pesme, naravno, ali toliko je zauzet. Toliko je tražen zapravo i sa tim prvim albumom, tako da kod njega to funkcioniše. Baš tako. Funkcioniše bez potrebe da nešto ažurira. I dosta njih ima, evo sad Andrejana Čekić sprema album, recimo, što po meni stvarno treba da prođe jedan izvestan period i onda da skupe pesme. Dobro, ali to je neko muzičko sazrevanje i negde da se to poklope. I da urade album, da.
Ono što me zanima, pomenuo si Andrijanu Čekić, znam da radiš i sa Peđom Medenicom, za Brenu radiš pesmu. Jeste, sad smo završili Breni pesmu Miletu Kitiću, treba da radimo Đaniju, Andrijani Čekić radim isto, mislim radimo Peđe i ja. Kako to izgleda kad dođu kod tebe ljudi u studiju i kad kažu, vidi ja bi neku pesmu, pa ti daš... A izgleda lepo kod mene, lep studio, tako da mi... Ali zanima me, da li imaju unapred šta žele ili pitaju šta imaš na lageru? Kako ta prosta transakcija izgleda, to me zanima. To je nekad bilo kao da li imaš nešto na... Uglavnom sada radimo namenski... Da, naravno. Namenski radimo, znači dođe Andrijana Čekić, posluša nekih par pesama i onda kaže, e, sviđa mi se ovo kako ste uradili. I onda recimo Peđa uzme i uradi, prema njoj uglavnom radimo, mislim kao i za Brenu. Breni smo namenski radili, nisam ja Breni ništa puštao, sad šta ima tamo na lageru što bi ti rekla, nego... Ne, šalim se, naravno, da li imaš... Što recimo Peđa je baš konkretno za nju napravio pesmu i ona kad je čula kaže, to je to. I to mi je drago, znači mislim ono baš onako gađamo u centar. Kad je Peđa Medenica u pitanju, vi ste i u kumovskim odnosima. Jeste, ja sam ga venčao, tako da... A ja da je god sam svirao i koga god sam venčao, nisu se razveli, tako da, mislim... To je preporuka i za svadbe i za svirku, naravno. Zanimljiva stvar za tebe jeste što si formirao NG Band. To je nešto što je onako jedna, pa, možemo da kažemo, ekskluzivna vest. Pa, mislim, ekskluziva. To svi znaju, mislim, ono od ovde i u Halo Halo radim, znači sa svojim orkestrom i onda smo došli na ideju kad već imamo stvarno toliko posla, a kad već i radim to što radim, radim pesme, radim svirke žive. Kada imaš raspoložive kapacitete, onda to treba tako i da se... Tako je, kapacitete, zašto da ne iskoristim to na pravi način. Tako da sam, Peđa Medenica naravno radi pesme za mene, u stvari za moj bend, Vladan Antonijević je solista, pevač. I imam sa nama i Marina Stankić kao pevačica, tako da mislim stvarno imamo... Kako se Marina uklopila, budući da je ona kroz takmičenje pevala uglavnom za Vavnjake? Pa ona je jedan ozbiljno... Ona je ozbiljan profesionalac, ozbiljan profesionalac, jedan ozbiljan vokal koji toliko dobro peva narodnjake i ona sve peva dobro. Kao i Vladan Antonijević, koji je bio u takmičenju, pa je izašao iz takmičenja. Ali, mislim, ono, nije sebe prepoznao i nije vidio sebe u toj priči. Mislim, ono, čovjek stvarno... Odlično radi svirke i zato sam... To ima odličnu priču, prosto nije se našao u ovom formatu, naći će svoj NG bandu. Tako da spremam dve pesme za jesen. Goran Šljivić, naravno naš direktor, radit će dva spota. Tako da ćemo imati već od oktobra meseca priliku da vidimo te dve pesme, za koje stvarno mogu da kažem da su odlične. Sad si me malo zbunio. Dve pesme, jednu peva Marina, jednu peva Vlada. Tako, takav vam je plan. Dobro sam shvatila. Ili ćemo, jedna je muška sigurno, a ova druga ili ćemo da napravimo, ima već dve neke opcije, da li će biti duetska Vlada i Marina ili će samo Marina da peva, tako da bit će... Je li teško da se pretvori muški tekst u ženski? Je se nekad gubi tu? Pa nije. Zavisi, nekad baš ima onako prostora da... Ima efekta. Da, nekad ima prostora, recimo, gde se samo iz ženskog roda prebaci u muški ili iz muškog u ženski, mislim. Baš sam imao sad skoro jednu situaciju, jedna pesma, Peđa je napisao takav tekst, gde samo smo prebacili u ženski rod, tako da je to ispalo super. I nastavila da živi svoj život. Kako pomenuo smo Peđu toliko puta, ajde da pustimo bivši čovjek, pa nastavljamo razgovor. Može. Posle tebe osmeh s lica nestane, on je lažni osmeh koji svako zna, lažna ti i lažan ja. Hej, znaš da meni svaka zora ista je, ti si tu, al' njena senka čista je. Njena senka što me dugo uhodi i marmurno me probudi. Ne brini, sutra nazvaću, kao i uvek slagaću. U ovoj sobi dovek živi bivši čovek,
ja sa tobom opet tešim se. Ti si lek za dušu i za ovu sušu, s tobom bezuspešno lečim se. Sve će proći, samo se ne nerviraj. Sve mi reci, ali u nju mi ne diraj. Imam prava da se nadam čudima, jer još mi je u grudima. Hej, znaš da meni svaka zora ista je. Ti si tu, ali je njena senka čista je, njena senka što me dugo uhodi i marmurno me probudi. Ne brini, sutra nazvaću, kao i uvek slagaću. Ovoj sobi domek, živi bivši čovek, ja sa tobom opet tešim se. Ti si lek za dušu i za ovu sušu, s tobom bezuspešno lečim se. U ovoj sobi domek živi bivši čovek, ja sa tobom opet tešim se. Ti si lek za dušu i za ovu sušu, s tobom bezuspešno lečim se. S tobom bezuspešno lečim se. Meni NGO se u studiju pridružila jedna mlada dama, u pitanju je Katarina Mavrić. Ja molim da se ovako jednim krupnim kadrom zabeleži njen dolazak. Dobro mi došla, Katarina. Hvala. Kako se osjećaš ovde u studiju Grand Magazine? Ti lepo, ti se sviđa ova naša soba? Jeste, lepo mi je. E sad, budući da je tvoj tata Angie rekao da tebe muzika i zanima i ne zanima, meni je zanimljiv bio podatak da si ti rešila da budeš youtuberka. I ja sam rešila sam da budem youtuberka. Jel imaš nekog idola, nekoga koga pratiš na tom YouTube-u tamo? Imam, pratim Janu Dačović i Mariju Žeželj. A, dobro. I da li si pitala tatu da otvorite neki YouTube kanal, da ti tu nešto snimaš? Ja sam pitala. I kako on reagovao? Budući da to nije muzika, to je više pričamo, družimo se, snimamo se, idemo sad, ovo mi je drugarica, ovo je, ne znam, kuća, ovo je kuca i tako dalje. Pa, reagovao je kao možeš da snimaš na YouTube-u i tako. Ali da on prvo prekontroliš? Da. Ali ne može odmah, naravno. Ne može odmah. Posle petog razreda ili šestog, dogovorit ćemo se. Koliko tačno godina ti imaš? 9,5. A, pa dobro, približavamo se. Moramo sad tati da damo reč, pošto ipak da ne sedi ovde bez veze, kad je već došao čovjek. Kako ti reaguješ na ovu novu YouTube generaciju? To je nešto sasvim novo u odnosu na ono što ti radiš i što je tvoj posao i što je muzika. Pa iskreno da budem, ja nisam toliko ni nešto, ja to stvarno nemam... Ti to ne shvataš ozbiljno? Ne, nego nemam prostora, ja toliko nešto to, društvene mreže... YouTube, mislim, ono, vidim da tamo svega i svačega ima, mislim, izbacim i ja nešto nekad kad uradim onako, ali nisam baš nešto vičan tim stvarima, tako da s ovim kad budem pokrenuo celu priču i sa bendom, da, i sa celom tom varijantom, uzet ću neko ko će to da vodi neku stranicu, tako da, pošto je ona mala, ne može sad da... Ozbiljnije ćeš se zabaviti, ali da li si svesna da dolazi jedna nova generacija YouTubera zapravo? YouTube kao zanimanje. Naravno, ali ja ne pripadam toj generaciji, tako da, mislim, pratim sve to normalno, ali nisam čovek koji nešto sad, ono, nemam prostora jednostavno preterano da mogu da pratim sve to. Vidiš, zanimljiva stvar, možda ti budeš bio u prilici da ona tebe nešto uči. Pa mogu, sigurno, ja to je uvek za svakog roditelja lepa stvar. Koji ste sada razred? Da. Završili ste koji? Treći, je li tako? Da. Treći, četvrti, treći.
Znači, do petog razreda ćeš morati da se strpiš da prikupljaš materijal, što bi pevači rekli, za YouTube kanal. Da. A kako reaguje mama? Mama podržava tu tvoju YouTubersku? Da, mama podržava i daje mi čak ovog leta da počnem. A, mama daje! Dobro, dobro. Znaš kako, moraju da se slože mama i tata, to je vrlo bitna stvar kada je YouTubeovanje u pitanju, tako da poslušajte njih. I do petog razreda, tamo će se nakupiti materijala, to što snimiš da možeš lepo da prezentuješ. A kaži me, te zanimalo nekad da pevaš u studiju, da tata ima muzički studio, pa ima svoj bend, pa ume da aranžira pesme. Znači, može da napravi onako nešto da se ti zabaviš sa muzikom? Pa možda kad sam bila mala, kad sam imala 4 godine. Tad si imala muzičkih afiniteta? Da. A sada već više ne, jel? Ne. Jesi ti malo praviš važno u školi, u razredu tamo kad čuju da kod svog tata dolaze svi poznati, oni najpoznatiji pevači? Ne pravim se. Ali ti je to sasvim normalno, pretpostavljam? Da. O, pa dobro. Dobro, ona svira i klavir sad. E, pa to mi kažete. Mora malo da poradi na tome malo više, ali dobro. To može za YouTube da bude zanimljivo, to sa klavirom. Daću ti ja par instrukcije. Kako se provela na moru, vidim da imaš tu repić, taj, kako se zove, pomozi mi. Pletenica. Pletenica, repić, pletenica. Ne baratam baš terminologijom kad je kosa u pitanju. Pa, lepo sam se provela, bilo mi je super. Dobro. Ili imamo nekoga da pozdravimo iz razreda? Ko te sada gleda, ko te možda nije očekivao na televiziji, pošto smo mi to ovako malo... Pozdravljam 4., 6. učitelja Miodraga Tadića i moje najbolje drugarice Anju, Isidoru i Anđelu. E, pa baš mi je drago što si nam ovako ulepšala emisiju. Ja mislim da nam je pokupila Enđi svu slavu, tako da mi ćemo da kažemo ono sad da imamo publiku, ja bih tražila aplauz ovde, ali... Ovako ćemo mi na suvo, što bi se reklo. Hvala vam što ste bili moji gosti danas. Vidimo se svakako. Nisi mi samo odgovorio na pitanje šta si u životu najskuplje platio. Šta se inače u životu najskuplje plaća? Kažu poverenje, stvari koje su praktično novcem što možeš da platiš, to jeste jeftino. Ali kad nešto moraš u tim nematerijalnim dobrima i u nekoj kompenzaciji, da je to uvek onako poveći problem. Šta ja znam, mislim, ono malo... Malo da teoretišemo sad, mislim, kako filozofiramo. Toplo napolju, ljudi nas gledaju lepo nam ovde. Došlo dete, vidi kako, sve fenomenalno. Da, sve super, idila. Pa šta ja znam, dosta, recimo, platio sam neka prijateljstva možda. Tako da, mislim, ljudi skrivenih namera, onako, sede sa tobom. Ja ne volim takve ljude, ja sam previše srčan što se tiče ovog posla, to zna i Goran Šljivić i kum Peđa Medenica i onda stalno mi zameraju pošto ja nemam dlaku na jeziku, jer ja ne volim da sedim s tako nekim likovima koji sedi sa mnom zbog neke priče da bi posle godinu, dve dana shvatio da je indijanac, da se tako izrazi slobom. Ali to su ta neka... Da si indijanci ne naljute. Ne, ne, ma ne, naravno, tamo posla. Ali tako da neka prijateljstva možda sam platio. A da li mogu da postoje prijateljstva na estradi? Da li je to onako misleno imenica i redkost kao... Pa ja lično mislim da može, mislim. Zaštićeni oni beli medvedi, ono što se rekao. Pa ne, ja mislim da može, mislim, sve manje više, toliko jednostavno, svako treba da radi svoj posao i nema, mislim... Ali složit ćeš se da estrada okuplja jedan vrlo neobičan soj ljudi i da isplivavaju uvek samo najbolji, mislim da se ne lažemo, samo najbolji su uvek u vrhu i nisu tu bez razloga. Ja uvek kažem, hrabrima sve, kukavicama ništa, mislim, to je, da. I ono ima teško meni bez mene, što bi rekao Boki Milošević, to sam od njega naučio, mislim, tako da... Kljuse u svoje kljuse, da. Naravno, tako da, mislim, ono, mislim da postoje i prijateljstva, mislim, evo, jedno od takvih prijateljstva, mislim, ko što ja imam sa Peđom Medenicom. Ja sam, recimo, sa mnogim ljudima sa estrade dobar, a nismo sarađivali, recimo. Ali znamo da sednemo onako baš kvalitetno i lepo i, mislim, nema tu sad nekih, mislim, Sale Matić, recimo, dosta... Ono, sedimo jako često, mislim, ali nekad se ne vidimo po 3-4 meseca, ali opet neka iskrenost postoji. Tako da, mislim, ono, nisam... Kad si pomenuo Peđu Medenicu, ti si jedan od retkih ljudi koji svoje saradnike onako uzdiže na pijedestal, čak možda im daje i više prostora nego sebi. Ako je u pitanju neka komplementarna saradnja. Ja sam uvijek bila u priči svojevremeno kad si mi dao intervjue, pa kad kažeš ja i Peđa Medenica. Rekao, komu je taj Peđa Medenica, samo ga pominje, nigde da vidim tog čoveka. I pojavljao se čovek i peva. Da. Vidi ga, postoji. On postoji. Pa da, on je jako specifičan inače ovako, pošto on ne živi u Beogradu, ali nije tip koji se nešto pretarano eksponira, ali je jako interesantan i je dobar čovek, pre svega, mislim, ne bi džabe bili kumovi, što se kaže. Ali zaslužuje pažnju s moje strane, iz kog razloga? Iz razloga što stvarno to što radi, radi majstorski. Mislim, to svi znaju i evo, vreme je pokazalo da to što sam ja verovao, to je za mene jedan veliki uspeh, da kažem iskreno, što sam verovao kad je donao prve pesme
tad je pevo onako, pevušio, nije bio tip koji je ono sad ni planirao nešto, da će sad nešto se dešavati epohalno oko njega. Tako da sve stvarno što je kvalitetno i pravo dođe na svoje mesto. Tako da meni je drago stvarno što eto, mislim, ono i sad što šta god da uradi, mislim, ne radi sad ono tim kapacitetom kao što smo radili pre, ali ono, malo pre sam naveo primere, znači mislim, evo, za Brenu, za Čekićku, za Mileta Kitića, za Đanija, stvarno, baš su onako odlične pesme. Obupljate velika muzička imena i, da kažemo, legende naše estrade, tako da to dovoljan način da kažemo kad pričamo o kvalitetu. Radili Prijovićki, sledeća, ona balada se zove, baš, baš je izuzetno gledana i tražena pesma, mislim što mi je jako... Kako možeš da objasniš Angie Band u smislu žanrovske muzike? Pa, gde pripada Angie Band? Kao što recimo ovo što radi Peđa Medenica, što rade, mislim, bit će jedna onako jedna, da kažem, urbana varijanta, mislim, ja to najviše sam iskren da budem... Popularna muzika. Da, popularna muzika i najviše sam to uzeo da radim iz razloga što stvarno imamo mnogo svirki. Mislim, ono, radimo svadbe, znači, sva ta veselja, mislim, i zašto ne bi uradio za sebe nešto, mislim, da se skrene još malo više pažnja. Ma zapravo izbrendirao ono što već radiš. Da se skrene pažnja muzičke i javnosti generalno na to što radim. Kad već imamo taj posao koji radimo, mislim, zašto ne iskoristiti? Mislim, meni je... To, recimo, neki vid reklame najbitnija, ne, ja sam na YouTube-u, to što smo pričali, YouTube, znači, nagledao se takvi budalaština, mislim, od orkestara nešto tamo izigravaju, cirkuzante, budale neke, mislim, ja pričam iskreno. Tako da, zašto ne uraditi nešto kvalitetno? Znači, ne treba biti ono, sad ležiš po podu ili nešto, kao imaš preglede na YouTube-u, mislim, to je bez veze. Pa dobro, imaju ljudi preglede na YouTube iz najrazličitih pobuda. Pa, nekad i nema veze sa muzikom. Naravno, zato mene interesuje stvarno, ako već radim, da se potrudim. Kad već imam ovakve vokalne, da kažem, vokale u orkestru i pevače, da se potrudim da uradimo što kvalitetnije i da skrenemo pažnju javnosti na jedan kvalitetan, pravi način, kao i do sad što sam radio. Jer ja imam jednu poruku, imam jednog, da kažem, prijatelja, koji više zna o meni nego ja sam, Ilija Davidović, ovim putem ga isto pozdravljam, koji ovako imam baš poruku, mislim, preko 100 i nešto pevača što sam radio. I on mi je to poslao, tu poruku, baš... Hroničar Endžija Mavrić. Da. I tako kad neko krene onako u društvu da vileni, ja mu samo pošaljem poruku, kažem, dečko, prvo iščitaj. Moraš da sneseš jaja da bi kokodako, što bi se rekao, znači, naravno. Hvala tebi puno. Ja uopšte nemam sumnje u uspeh Angie Banda, prvo zato što znam šta sve radiš i koliko to kvalitetno radiš. Ali da ne bude da ja pričam, da te mnogo hvalim, sačekat ćemo jesen pa će se gledaoci uveriti da ja znam šta pričam. Hvala Katarina i tebi što si nam ulepšala emisiju i možeš dati malo te neke cake i fore oko YouTube-a pokažeš kad ovladaš time. Ja uopšte isto nemam dilemu ni kad je tvoja YouTube karijera u pitanju. Puno sreće i uspeha. Pa se vidimo na jesen. Hvala puno. Nemoj na čemu, idemo da poslušamo Sašu Matića i pesmu Kad tone. Poštovani gledaoci, nalazimo se na licu mesta. Telo devojke kontroverznog biznismena pronađeno je u reci. Idemo da vidimo šta se dešava. Kao i prethodnih 29 žrtava, i ovu je spasio gospodin Renato. Renato, ko je devojka? To nemam pojma, verujem. Da li je nekad pokušavala da se... Ne, nikad je nisam video. Devojka je bila u vodi, do gore je došla, uzbudno. Bitno je da ostane živa. To mi je najbitnije, samo hitno pomoći policiju zoviti. Thank you.
zar si luda, jedino moje, opet na moja vrata dolaziš, ja hoću da te probudim, beži jer ovde živi zlo. Ti tražiš čuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš, ja neću da ti naudim, a stalno radio sam to. Ja u dubini duše jeca, šta vredi kad sam to što jesam? Kad tonem nekad, tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let, a ja od tebe bežim još. Bežim jer znaš da ceo si moj sve. Zar si luda, jedino moje, zar imaš snage da me potražiš, lepa i tako nevina, stojiš pred mojim vratima. Ja nemam kuda, ti nisi za moj svet, jer tu se nikako ne snalaziš, poslušaj savet propalog, to nije put za bilo kog. Ja u dubini duše jeca, šta vredi kad sam to što jesam? Kad tonem nekad, tonem sam, zašto si se rastužila? Kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let, a ja od tebe bežim još, bežim jer znaš da ceo si moj. Zašto si se rastužila, kad niko ruku ne pruža, zašto si svoju pružila? Za tebe ja sam izbor loš, ne znaš da letiš ovaj let, a ja od tebe bežim još, bežim jer znaš.